Dragi moji zemljaci, gde god da sam u svetu, želim da vidim šta ima novo u našim krajima. Zato ja imam NET TV Plus, preko 200 TV kanala iz celog našeg regiona. I to ne samo na TV-u, nego i na kompjuteru, tabletu i smart telefonu. Ako nešto propustim, mogu da gledam sve i do 7 dana unazad. Sve to vrlo povoljno i dostupno bilo gde u svetu. Prvi mesec besplatno. Pozovite nas bilo gde u svetu. Za nove korisnike NET TV-a pripremila sam specijalnu seriju mojih potpisanih best of kompilacija. Požurite! Dobro večer, odnosno dobar dan, poštovani gledalci. Magazin i na kanalu televizije Pink i ovog subotnjeg poslepodneva, naravno, sa vama u narednih sat i po. Na samom početku moram da pozdravim najboljeg prijatelja emisije danas, a to je Rimmel, dakle lepota inspirisana duhom Londona, koja već 180 godina kreira trendove, a ne sledi ih, otkrivajući istinsku lepotu žene. E sad, kad je reč o Rimmelu, ovo će zaista večeras biti jedna jubilarna, svečarska, slavljenička emisija, rođendanska, jer ćemo da obeležimo jedan neverovatan jubilej, zato je tu i ova torta večera sa nama, a to je 180 godina postojanja Rimmela. Dakle, ja mogu za samo početku da kažem srećan rođendan. Dakle, osim Rimmela, moram da vas pozdravim i u ime Fly Fly agencije, koja je vaš pouzdan partner za odmor tokom godine. E sada, kada je reč o temi emisije večeras, većina devojaka u Srbiji koja gleda ovu emisiju je u potrazi za svojim gospodinom pravim. Onda kaže da je to mladić iz njenih snova, neko kaže princ iz bajke, neko gospodin savršeni koji će joj čitati misli, izjavljivati ljubav, imati razumevanja za njene svakodnevne želje i hirove i porod kog će se ona osjećati srećno i voljeno. Kad ja ovako ovo čitam, ja to stvarno shvatam da je bajka i ništa drugo. Dakle, gde pronaći gospodina pravog? To je tema večerašnje emisije. I naravno, ko će o tome pričati nego žene večeras u studiju. Moram pre nego što predstavim žene, da vas pozdravim i u ime još jednog prijatelja emisije, to je Revlon Professional, profesionalna kozmetika za negu kose koja je već 12 godina na tržištu, danas ekskluzivno predstavlja jedinstven proizvod za jedinstvenu damu. Vidjet ćete o čemu je reč. E, ovako, što se tiče mojih gostiju, ako neko svojom glumom ume da nas zasme, onda je to ona, sa nama večeras, Jelica Sretenović. Dobro večer. Koja je nedavno izjavila da ne želi da ostari sama. E sad, da li se u njenom životu pojavio neki fini gospodin, to ćemo tokom emisije da popričamo. Shvatila sam po izrazu lica, jasno mi je. Nova predstava, Svlačenje, Mamićeva su pozorišne redove, kao što sve njene predstave to i čine. Mirjana Bobić, moj Silović, danas sa nama. Da. E ovako, doskoro je tvrdila da čak i ako se desi neka ljubav, da do novog bratka u njenom životu neće doći. Kaže, ja sam ipak žena u godinama. Ne znam što to znači, ali dobro, glumica Snežana Savić večera sa nama. Prava ljubav ne zna ni za kakve prepreke, a ni ograničenja. Mnoge žene ovih dana govore blago njoj. Goca Tržan. Goco, jesi se beše verila? I sam ja nešto propustila. I predstavi sledeću gošću. Hoću. Na pitanje da li veruje u ljubav, skoro se našalila da se veruje u razne ljubavi. Da ima psa koga voli, da on voli nju. Katarina Žutić, je li tačno to je? Eto, imam i psa i sebe. Imaš i koleginice. I dečka, ma Bog da me vija sam. Bogata sam osoba. Pa nisam to znala. E, dakle, rekla sam vam da će ovo biti jedna rođendanska slavljenička emisija. Na kraju ćemo da vidimo ko će biti dobra domaćica da posluži ovu Rimmelovu tortu. E sad, s obzirom na temu emisije, ako ste trenutno same i pomalo očajenja, ne možete da pronađete dečka, uvek imate neki dobro slatkiš u frižideru. Tako da, Balkan Cakes je večera sa nama koji je pripremio ovu slavljeničku tortu. A ja vas pozivam da sipate i vi svoju omiljenu kafu, servirate kolače, vidimo se za koji minut da ćaskamo. Dakle, ste se poslužila, jeste. Gledamo magazin i na kanalu televizije Pink. Tema današnje emisije je kako pronaći gospodina pravog. Naravno, muškarci će ogovarati žene, kao i svaki put u magazinu In. Rođendanska emisija, svečarska, Rimmel proslava 180 godina, već sam vam rekla. Kaže ovako, dame, kad sam ja ukucavala to gospodin pravi, kako pronaći gospodina pravog u Srbiji, žene uglavnom otvore svoju dušu na onim forumima.
Ne mislim na forumima gde komentarišu estradne ličnosti, nego na forumima... Pa na ulici otvaraju svoju dušu. Pa i na ulici. Na pijaci. Pa i na pijaci, bravo, da, da, ima i toga. Šta biste im vi rekli? Jelice, gledate me tako ozbiljno. Kako biste... A ne, to je stvarno veliki problem postao. I što kaže Mira, možete čuti to i na ulici i na pijaci. Međutim, ja mislim da gospodin pravi tu, oko nas, samo da su žene izgubile dobru procenu. Ili osjećaj. A, lepo si ovo rekao. Ne, ali jeste. Možda traže više nego što... Traže više nego što bi trebalo i što im je potrebno. I što im je potrebno, tačno, slažem se s tim stavom. E sada, šta biste mi sad rekli na početku emisije? Miro, Snežana. Ja bih rekla ovako, da najbolje... Ja sam autor romana koji se zove Gospodin Pogrešni. Ali, Gospodin Pravi, možda se rađe samo na dva mesta u Beogradu. Ili u pozorištu na predstavi Svlačenje koja se igra u Akademiji 28. Zato što, pazite, muštarac koji dođe na predstavu. Em voli pozorište, em ima ukusa. Slažem se. Gleda genijalne dve glumice, em komedija. Znači, ili u Jojkićevom kanalu gde pecaju ribu. Mislim da su najbolji ovi što pecaju. U kom kanalu? Pa kako se zove? Jer čovek koji peca, znači da je odlučio da ne bude samleven savremenim životom. Znači onaj ko je našao vremena da ode na pecanje, znači da je kontemplativan, sklon zenu, nije nervozan. To se nek smire, toga opušta. Znači ne svađa se, plus 40, to je pravi muškarac. Ima osmeh na licu. I riba mu je preko glave. Mislim da ovi. A dobro, imala sam ja te probleme u bratnom studiju, to ću vam posle reći. Dobro. E sad, kažu, svaka treća žena u Srbiji pokušava da nađe gospodina pravog. Zašto ovaj problem uči tolke žene? Možete i u kojim poredu, a možete i... Sneška, imate odgovor? Sneška. Jel vas muči ovaj problem? Mene ništa ne muči. Vi ste srećna žena. Ja sam srećna žena i mislim, tako si me najavila grozno, ovo moraš da izmeniš. Čekaj, kako beše? Žena u godinama koja je... To ste, evo, citirano. E, to neće više ništa, mislim, nikad ne reci nikad. Pa to ste sad promenili, Snežana. Nemoj. Ti mene uvek tako grozno najaviš. Ali uvek ste najljepši kod mene. Opraštam ti. Evo, to zbog toga ću ti oprostiti. Šalim se. Mislim, u redu je. Šalim se. Naravno, naravno. Šta, u vezi pogrešnog. Ja sam čitala roman Gospodin Pogrešni. Neki od nas su nisu daleko od tog romana, boga mi, otim. Odmakli. Odmakli. Gdje da nađemo? Zašto nema pravog? Zašto nema pravog? Zato što si izgubio taj pravi odnos između muškarca i žene. Znači šta sad, ja hoću da idem da sretnem nekog pravog, pa ću da odem na predstavu. Pozovi Emradi Užitka, Mire Bović, moj silovi. Tako je. Znači možete da izaberete. Ili pozovi Emradi Užitka u Zvezdina teatru, gde igra Snežana Savić i Kaja Žutić. Ili Svlačenje sa Jelicom Sretenović i Kajom Žutić. E sad da se vratimo na temu. Gospodin Pravi, Goco, najčešće nedoumice i pitanja žena glase, ja sam to bukvalno prepisala kako su one pisale. Gde izlaze obični normalni momci? Da li je prošlo vreme kada su muškarci preuzeli inicijativu, pa sada mi moramo da pravimo prvi korak? I šta biste im vi na to rekla? Ovo su najčešće dva pitanja koje one postavljaju. Sad čekaju da im neko odgovori, onda se uključi neka druga koja daje neki svoj komentar i tako. Aj ti si sad sveže. Ne, moje iskustvo je sledeće, da je u stvari najpogrešnija stvar na svetu tražiti gospodina pravog. Žene u nedostatku te muške hrabrosti pribegavaju u tome da prosto love, a mislim da je to užasno pogrešno, jer iz mog se iskustva... Zato što muškarac, brate, voli da štiti, a ti sad kad si ono baš daja, onda nema što da štiti. I onda beži. Znači, pas laja, ja mislim ti si, ono. Da se nadoleže na najavu mene. Jasno, jasno. Aha, pas laja, mislim ti. Kako zove tvoj pas? Oj, Vuša. Vuša, dobro, da, muško ime to. Vuša, pa mislim, muški je pas ima. Jasno, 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 jasno. Ili imaš ti nešto sad da se nadovežeš na Gocu? Pa evo se, upravo sam se nadovezala. Mnogo smo jake, mnogo smo, previše smo ušli u fazu da mi treba njih. Mnogo smo, da. Dobro, dobro. E sad, žene najčešće kažu nailazim na mutave i smotane ili nailazim na nabeđene i agresivne. E sad, gde one greše u stvari?
Pa kao da su one idealne, mislim, ne razumem. Pa ne, tako kažu. Pa ne, to su ekstremi. Ima puno, ja sam sretala mnogo finih momaka koji isto tako govore gde da nađemo normalnu neku finu devojku, ne znam, kao ne mogu da upoznam neku finu normalnu. Kako se ti normalni sa normalnima nikada ne znam. Ne razumem. Pa za različiti su aršini gledanja. Tako je, da. Ono, znaš, nekom je normalno, nemam pojma, nešto što drugom nije normalno. Mora se nađe valjda dva normaliteta. Što je nama teško, to je zgodno. Jel imate neke, ajde iskustvo, da. Ali čim se i daje toliki značaj ovoj temi, sve gore i gore. Ali ovo je činjenica. Pa ne, stvarno postoje zdravi, divni momci koji jednostavno, na njih se ne obraća pažnja. E, recite im to onda. Jer sad su nešto u modi ovi što beže, što brišu, što su kao zagonetni. Tajanstveni. Da, da, da. Oni su uvek bili u modi. Ma ne, čekaj, on te smotava, u stvari on je kukavica emotivna. Tako je, da. Nema uopšte zbora. A ja sam mislila u smislu ne znaš čime se bavi, ne znaš ovaj... Ma ne, ne, baš u emotivnom, emocionalna inteligencija. To kao on je kao... Frajer kao. To kao, pa se igramo malo. Da, da, igramo se malo, znaš. Ma kobre, bro, nema živaca brza tu igru. Mogu ja da objasnim sa sociološkom stanovišta. Radi se o tome da mediji već poslednjih 30 godina ubeđuju generacije da je brak glupost, da je racionalno vezivanje gubljenje vremena. Jeste, slažem se. Da ništa na svetu nije važnije od materije, znači novca i seksa. Imovinske karte, jasno. Tolike žene sada na svetu dobijaju aplauze zato što su odlučile da rađaju decu sa anonimnim donatorom. Jasno mi je to. I muškarci onda koriste žene kao seksualni objekat, kao nešto što je potpuno disposable, znači upotrebljivo, potrošljivo i baci se posle upotrebe. I mislim, to je jedna tužna vizija budućnosti cele savremene civilizacije. Znači, čak neki futurolozi idu dotle da kažu da će i seks biti zamenjen, mislim, masturbacijom, odnosno... Ju, čekaj. Došla nam je čelica. Dobro. Bila mi je u glavi. Izvinite, Miro, da bi se upeđala. Sve mi je jasno. E pa zato su ovakve teme postale aktuelne. Zato devojke sednu i sve ispišu na kompjuteru šta ih muči i onda dolazimo do ovih stvari. Pa da, kompjuter je pogrešno mesto da traže gospodin Hello. Zato sam napravila temu. Da, ono, namunjite se, prošetajte se negde, prošetajte psa, nađite kućnog ljubimca. Mujte bre na predstavu. Ili idi na predstavu. To je jedan od divnih načina da upoznaš ljude, da izađeš sa psom napolje. Izvini, moram jedan primer za kacitore. Možda odiš na neki koncert. Na bilo gde, bilo šta. Moram da kažem, nećete verovati. Bar u moje vreme bilo. I u muzej, ali tako nećeš nikoga sresti. Ako radi muzej, jelice, ne rade muzej. Biblioteka, otvaranje izložbi, promocije književne, pozorište, koncerti su mesta gde i mladići i devojke mogu da nađu fantastičnu ekipu. Moram da vam kažem mi nešto. A ne kafići. Kakve kafići? Nećima nalaziš ove ko što je rekla. Jelica, ne znaš šta ti znači. Ne mora ni to da znači. Čutologe mislioce. A ne mora ni sad sve ko ljudi koji znaju kafići ispada da su... Ne, ja mislim da je samo stvar u tome da nije fora u tome sediti za kompjuterom ceo dan. Danas su se ljudi bazirali na komunikaciju preko Facebooka, Twittera. Vidjet ćete. Ja sam posetila ta mesta za ovu emisiju. I snimala sam te frajere po tim mestima. Ostanite uz emisiju pa ćete vidjeti što se našlo. Možda neke od njih poznajemo, pa nam neće biti zgodno. Pa neka, mam da nam kažete. Ali na temu gde otići, moram da vam kažem jedan primer, ja sam vam to verovatno i poslala. Da nećete verovati da su na tim raznim forumima žene govorile da su svojevremeno išle na sahranu Zoranu Đinđiću, ne bili tamo nekog upoznale. Da su, kažu, imale, ma verujte mi, nisam izmislila. Da su imale priliku... Ma ljudi, slušajte, da kažu da su imale priliku da odu na sednicu vlade, otišle bi, ali nisu njima ko da ih uvede. A zato što im treba ministar. Ne, to su žene koje sada pričaju da žele gospodina pravog. I to su radile neke, ne sve, nećemo da generalizamo. Koji kaže da je tamo gospodin pravi. Pa one mi... To su ti različiti normaliteti. Da, da. Pa živa istina. Pa jest. Samo da dodam. Može, oći sve. Jednu malu misao na ovu tvoju temu.
Možda su se zahtevi žena u stvari veoma spustili. Ma ja isto mislim. Na kraju mnoge današnje devojke imaju jedan jedini zahtev, da on ne zapali sutradan. Da ne pobegne. Slažem se, Miro. I to je strašno. Drž ga, čuvaj ga tu da ti bude. Zato što je, ponavljam, znači ceo koncept kulturološki je takav da to ništa, ono kao, bliskost je štetna, dosadna, ne vodi ničemu, odgovornost u odnosima međuljudskim isto nebitna, deca su onoga kome ga dodeli sud, niko neće obaveze. Uopšte, kultura mladosti i toga što i danas gledaš ove od 60 godina sa moljcem na glavi koji imaju minđušicu, vežu maramče i žvaču žvaku, pokušavajući da izigravaju mladiće u svojim 20. godinama, to je znak o jednoj, kako bih rekla, ruiniranosti celokupne zapadne civilizacije. Koja je stigla kod nas, pa se mi ne snalazimo. Ne želim da budem odrastao, ne želim da preuzmem odgovornost, ne želim nikakve obaveze, ne želim da se vezujem, ne želim da imam nikakve duboke odnose s bilo kim, osim sa svojim bankovnim računom. Naravno. Da, kome se jedino klanjam, to je jedini moj oltar, ljubav je nepotrebna. I možda sa svojom mamom. Da. Pa roditelj. Jeste, bravo. Jeste. Zato sam ja ovde stavila isto jedan primer da su presrećne ako taj muškarac posle prve noći ostane sa njima bar još dva dana, mislim na žene. Jeste. To je ono što je Mira rekla. Daj samo da ostane tu da ne ode. I zato je jedno od pitanja mojih, da li žene iz očaja danas od tako nekog ljubavnika ili, da kažem, švalera, za jednu noć pokušavaju da naprave dobrog muža? Ma ne postoji, mislim... Pa nemoguće to. Ali one to pokušaju. Upoznale ga, tu su s njim i daj sad da ga držim. Ne, ali je fenomen da žena pokušava da od nekoga napravi nešto što taj nije, vrlo česta pojava. To je prosto tendencija. Ne samo sa švalerima, nego... Ne znam zašto, ali u svakom slučaju, tek u nekim, kad malo porasteš, pa kao vidiš da ne možeš od, ne znam... od ove šolje da napraviš čašu, jer ovo je šolja, nije čaša. S tim u vezi treba ljudi da pričaju. Ne možeš ga menjati. Ne možeš ga menjati, ali kroz razgovor možeš da ga upoznaš, pa da viš da li je šolja ili je čaša. Ima jedan drugi problem. Mi vrlo često, ja sam bar pravila tu vrstu greške. Da li je čaša ili šolja. Zaglavili su se tamo. Ali ja sam imala recimo drugi problem. Ja sam imala problem to što sam upravo to previše razgovarala i davala do znanja šta želim i šta mi prija. I onda se osoba toliko ufura u to da te uvuče u svoj svet i radi sve ono što ja očekujem da radi. I onog trenutka kada misli da me je vezao za sva vremena, onda iz njega izbija njegova prava suština. Zato mislim da je jako bitno da muškarce pustite da vidite da li vam odgovaraju. Jer postoji kompatibilnost potpuno neverbalna. Neverbalna kompatibilnost mora da postoji sa muškarcem. Pa dobro, to je uslov da ti se neko dopadne uopšte. Pa meni su vruće se dopadne, nežalost, pogrešni muškarci. Ali najveći problem je što žena mnogo voli da voli. Jeste. To je problem. Jeste. Ja mislim da muškarci ne vole toliko baš da vole. A žena što voli da voli, pa je bitno. I ne znači, ne možeš ništa. To sam imala temu pre nekoj emisije, da je najveći problem to što žena umjesto opisa dečka, u smislu da ti kaže, upoznala sam ga, super mu je, ono kao boja kose, boja očiju, široka ramena, ima šarma, krenu da priča imovinska karta, kola koja vozi, platu koju ima. Znam, ali izvini, molim te, šta bi dečko ima da mi bude lepo? On treba bude valjda seksi, zgodan, moćan u nekom drugom smislu. Šta ima da mi bude lep? Ja valjda sam lepa, a šta on ima da bude lep? On treba da bude nešto drugo. Seksi, šarma. Dobro, može i to. Stabilan, pa da, to. Ne, nego odmah sad koji nosi Android, koji koristi. Znaš što je situacija? To je najveći problem. To smo se složili. Imovinska karta. Kad vidim muškarca koji se ponaša kao histerična ženetina, to je... Odmah znaš neki homos. Ne, to nema veze s tim. Imaš mnogo muškarca koji su histeričniji od svake žene. Ja moram samo da kažem, to je moj utisak. Jeste da je bilo pre neku, pre nedelju, dve. Ali ja kad sam videla Šapića kako pleše, ja sam se potpuno fascinirala. Jeste gledali možda emisiju gde je Šapić plesao? Genijalan je bio.
Kažite, Miro. Znači, toliko su ga kritikovali, te ovakav, te onakav, svi veći muškarci. A kakav gospodin i kakav onako... Kakav stav! Da, vrlo seksi bio. Ja kažem, blago od njegovoj ženi. Jesi ga pohvalila? Da, vrlo, vrlo seksi. Sve što sam mislila o njemu u tom trenutku nestalo. Naravno, ja mislim... Ja muževnije stvorenje nisam skoro videla, pa nek sad me možete oči. Hoćemo aplauz, devojački, za Šapića. Ma, majke mi! Prvi put da mi je žao što se oženio, majke mi, a nije Zdravko Čolić. Ja imam utisak, recimo, to je jedan od mojih impresija. A ošto mi nije tako delovao? Većina muškaraca svoju muževnost izražava kroz... Ma, Ćutio, Šapić je bio fenomen. Da, ali sam ja nekoliko puta rekla da za mene lično, i mislim za sve žene prisutne, nema ništa seksipilnije od muškarca koji zna da pleše. Ma, nije ovdje bilo ni toliko u plesu, nisi gledala. Ma, u stavu, u tome da se ne stidi, da se intimizira sa ženom negde. Što kaže, što je rekao, još seksipilnije muškarac koji zna da kuva i voli da kuva. I slažem se, bravo. Naprimer, seks. Naprimer. Još ako go kuva, skeceljom, šalim se. Ali, Marija, ali dobro ide, Miro. Da ne vole žene. E, ovo je bila šala, ovo je da se nasmemo malo. A muškarac koji kuva, to je vrlo... Ja volim. To je vrlo seksi. Ali koji zna da igra, dobre fore, kad zna. Meni ja volim kad muškarac kuva. Ne, ne, nisam gledala ovog, mislim, Šapić modelo. Nisam, nisam ti gradim. Ali šta malo građanski moral i dužnost danas nameću ženama? Nema veze s godinama. Da li imaju 60 plus ili 20 plus. Pa nikako da nađu tu ljubav u kojoj će da uživaju ili brak u kojoj će da budu srećne. Jel imate neke odgovore? Čekaj, šta malo građanski... Moram i dužnost nameću ženama. Pa da se udaju i imaju decu, mislim. To je malo... Mislim, zar ne, to je neki malo građanski, ono... I živjeli srećeno do kraja života, niko se ne zna kako i... Dobro, to je lepo. I kako je to srećno i kako je to do kraja života, ali bitno samo da se uda i da živi srećeno do kraja života. E, to je malo građanski. Pa izvini, to je žena koja guta, ono sve. Da, dobro, da, da. Zar ne? To je ono srećni. To je ono što je pravo. Šta ste rekli, vas je... Pa da su srećni do kraja života i da to je divno. Ali da se uda ko što je to, to je fuj. Da se uda ko što je to, to je fuj. I Bože, u danas je, mislim, u malograđanskoj Srbiji mnogo veća sramota da žena kaže da je bila bivena u braku nego što treba bude muškarca što je tukao. Mislim, ja sam to x, y puta videla, sram je bilo, evo vidiš, ona je izašla, ona sad priča o tome. Mi živimo u takvim vremenima. Malo je udario, ona odmah kuka, plaća. To je to. Sram je bilo, da. Jeste, jeste, slažem se. Ovde je sve sramota, ne Bože. Snežana, čuti sve vreme, ne znam da li je muda, izvini, god sašte prekidam, Snežana, da. Sve u redu, ja vam samo slušam. Pa nje, ja vidim, ja čekam da se uključite. Meni je super. Da mi odgovorite na ovo pitanje. Šta dužnost danas nameće ženama, pa one nikako da nađu ljubav u kojoj će da uživaju? Nego sve radi zato što to neko drugi očekuje. Da li mame, da li okolina, da li komšiluk? Nije mislim da su, izvini, Snješka, ako mi dozvoljavaš da ti se... Ja ti dozvoljam. Muškarci su u problemu. Kaži. Zato što je njima također savremena kultura donela nenormalno mnogo nesavladivih prepreka. Znači, danas se od dečka od 26 godina očekuje da kad dođe u kafić, da vrti ključe od auta koji košta 100.000 evra, da nosi sat od 10.000, da ima android, da ima firmu i da se ponaša kao pijani milioner. Znači, medije promovišu žene kojima je jedino zanimanje da se dobro udaju, da stave po 10 litara silikona u sebe, ne bi li se dobro udale. A zašto? Da ne radi ništa, a da troše abnormalno mnogo. Pa Miro, će se one stvarno dobro udati za silikonima? Ne. Čekaj da završim samo. Znači, mnoge devojčice danas, devojke, umjesto da ih majke i očevi školuju, da završe škole i da budu nezavisne, da imaju svoju profesiju, oni ih spremaju da se dobro udaju za nekoga, da ne bi morale ništa da rade. A to znači onda, sine, mi ćemo da ti kupimo ropstvo tvoje, ti ćeš platiti svoju slobodu cipelama sa 10 pari cipela ili 20. A muškarci, s druge strane, su također uterani u tu abnormalnu kompeticiju. Nekada naši roditelji su se takmičili ko će više puta svoje dete da odvede na utakmicu. Ko će da napravi, ne znam, ono, sarmu. Ko će duže da ostane u braku i čija će deca da budu srećnija i bolji đaci. A danas se muškarci takmiče potpuno nenormalno jedni s drugima u kafiću ko vozi bolja kola i ko je prošetao neku mlađu devojčicu
i ko je najkraće nju zadržao sa sobom. Znači, to je ludilo. Aha, kao prošedo sam je, pa sam je šutnut posle dva sata. I cijela kultura je, dakle, čim je to okrenuto na spolja, a spolja je, znači, garderoba, novac i seks, tu nema nikakve priče ni o kakvim vezama, ni o gospodinu pravom, ni o devojci pravom. Pa onda, znači, tema mi je na mestu, zato što su se te žene stvarno pogubile. Šta je problem? Zašto ovaj problem muči ženi? Šta biste vi njima rekle? One vas mnogo vole, žene koje gledaju ovu emisiju. I sve će da čekaju šta ćete vi da im kažete. Evo, kako se vadi, to je strašno. Zašto se vadi? Pa ne sam grešila. Za najavu. Za najavu. Za najavu. Za najavu. Ne, ja sam ljuta. Sneškice, kaži. Ne, stvarno znam. Ne znam šta da kažem. Mislim da su zaista i žene i muškarci, da je svima teško podjednako. Gde da nađu gospodina pravog? Kako da nađu? To se dogodi. Mislim, ne može se to tražiti. Sad ja izađem, ja ću sad da lutam svake večeri da tražim tog pravog. On će se valjda desiti kad ga ugledam. Ali ne mogu ni da sede kod kuće i da kukaju. A ne mogu da sede jer ga neće videti tog. Jer će se taj magnetizam koji se rađa, koji se rodi kad se dva bića ugledaju, kad se, mislim, taj susret desi pre svega fizički prvo, pa onda verovatno i ta neka hemija i ta neka posle biologija, naravno, koji su vrlo bitni faktori. To je taj pravi. E sad, ljubav, to je fascinacija, to je imaginacija, to je iracionalna kategorija. I Dučić je rekao, jer ti ne postojiš, niti si postojala rođena u mojoj tišini i čami. Na suncu mog srca ti si samo sjala, jer sve što ljubimo stvorili smo sami. Jeste našli vi gospodina pravog sad ovih dana? Pa ja sam imala gospodina pravog. Međutim, eto... Posle poremetio. Posle... On poremetio. To je izbred. Kako da kažem, to je jedna magija koja traje. Sad treba znati sačuvati to. Osjećanje, tu čaroliju koja se zove ljubav. Treba znati negovati to, a ne trošiti, uništavati. Jer bića koja se vole, ponekad jedno drugo, nehotično uništavaju. I nehotično ubiju tu ljubav. To je nešto lepo što je jako teško zadrživo i teško je sačuvati. Ali mislim, kad ljudi se pronađu i kad dožive tako nešto lepo, onda treba da se trude da to sačuvaju. E sad, kako vam zvuči naslov tekstova koji edukuju žene kako da nađu pravog na temu šta on želi? Pa onda ide naslov, učinite ga srećnim u 10 koraka. Pa onda recepti za... Ne, ja sam to skinula ovako. Kaže, recepti za večnu ljubav. Pa kako da izgledate ubistveno ovog proleća i njega baš zavedete? Znači, kako smo mi do sada živjeli, a ništa nismo od ovog znale? Da, strašno. Ja ne znam kako živim, ali ne čitam novine. Ne znam kako nađeš pravoga, ne znaš ovo. Znači, mediji postoje, svi mediji, uopšte ne postoje da bi informisali bilo koga o bilo čemu. Nego da nas zalude, šta? Ne, čak ni da bi nas zabavili. Mediji, svi mediji postoje samo da bi prodavali proizvode. Znači, sve što postoji na svetu, u novom čitanju postoji samo kao platforma za prodaj. Znači, kad u novinama kažu, ove sezone ćete da zaludeti gaćama, ovim milionima, milionima, divnom kosom, dijetom, nebitno, pošto je sve samo reklamna platforma za reklamiranje proizvoda. I mi smo svi radili u medijima ili gostovali ili bili konzumenti, mi smo žrtve i zato ovaj svet izgleda tako kao što izgleda. Tako je. Znači, i da sedi 200 mladih ljudi u kafiću negde. Svi gledaju telefone, meni to je šokantno. Gledaju da vide šta se događa na telefonu dok život prolazi pored njih. E, tako prolazi pored njih, niste pravi. I gospodin pravi. Upravo tako, sedite u kafani. Nema, ne šaljete od sebe nikakvu energiju osim što buljite u telefon. Znači, ne sijate, ne obraćate, ne očijukate, mislim, to se tako kaže. Naravno, ne flertujete. Tako je, nema koketiranja, devojke gledaju u Facebook, momci gledaju u Facebook. Ja sam gledala jedni drugima, ovako stojeni pored drugih, šalju na Facebook poruke umjesto da pričaju. Ma ljudi, bre, ja sam skoro videla, izvini, žena od 60 godine koja ovako napisala jedan selfie da ja budem u trendu. I majke mi se smete, baba se slikala, izvinite na izrazu, u liftu. I tako.
Pa dobro, da. A nema gospodina pravog? Što vi to ne radite, Jelice? Ove tehnologije je uništila sve, u stvari. Pa ne, pa na primer. Šta, ovo da? Pa da, što vi to ne radite? A ne! Što ne radite? Kaže, vidi dovoljno da ostavljamo. Nijem dovoljno, mi nije dugačka ruka. Ali ove tehnologije... Pa to je meni fuj, izvini. Ako je komunikacija SMS-om, mailovima... Ne znam, Twitter, Face-ovi... Ma ima svašta sad. WhatsApp-i, ne znam više šta. Pa mislim onda je to strašno, stvarno. To je virtualno društvo. Mislim, to nije normalno. To nema krvi, nema mesa, nema odnosa. Naravno. Život je nebitan, 100 puta je bitnija fotografija. I to je poenta. Kako si iz toga? Fotografija je stvarnija od života. Još uzmem pa se ulepšavaju da nemaju bore i to. Šta ste rekli, Sneška, da ste se vas sve drugačije? Sice jasno se drugačije družile. Mene doprati do kuće, škole, onda da ne možemo da se rastanemo, toliko nam je lepo u druženju. Onda ja otpratim nju do kuće. To sam ja radila s drugaricama. Onda ja nju do kuće, pa onda zajedno se pratimo. Nikako da se rastanemo. Pa onda šta god ima nešto novo. Ali seti se, recimo, knjiga, Dostojevski se čita, pa to su rasprave čitane. Da, satima. Pa sad treba da imam sad. Ko će čita Dostojevski govori koji ima vrate? I mnogo nerazumljivo piše. Šta je on hteo da kaže? Nije da ne razume. On vrlo razumljivo piše, ali je problem u tome što nikomu ne da ni šansu, makar evo samo da prvu rečenicu da pročita. Proguto bi ga, ali nema ni ta prvena. Nema ono ovo recepti za večno ljubav i ovo kako ti gleda ubistveno. Zvuči ono Dostojevski, znaš ono, zeznuto je. Možete izgovori uopšte. Pusti to. Dobro, saveti kažu zavolite sebe. Kako pod ovim terorom mladosti da zavolite sebe? Između ostalog i predstava Slačanje se bavi tim terorom mladosti koji je napao žene u zrelim godinama i ove u mlađim. I kako da zavolite sebe pod tim terorom? Šta kaže predstava? Samo da budete što mlađi. I bit ćete super, jel da? Da, znači, samo nemojte da starite, nego mladite. Ne, žena, što je to prirodno. Što je rekao Tatjana Bećković kad budem bio mlađi. Jednog dana onda ću. Znači, ponovo se vraćamo. Znači, sve je ista vrsta maltretmana. To je jedan čisti satanizam. Služi tome da nas odvoje od naše prirodne vertikale, od naše potrebe, da komuniciramo s Bogom, da budemo Kantova deca, da budemo jedno zrnce peska, mislim. Što mi jesmo? A te sada, u vašoj predstavi Slačanje, Jelice, kada sredovečna žena odlazi kod stilistkinje, kako bi joj činila mlađom, privlačijom i modernijom za njenog muža ili sutra za nekog budućeg muža, koja je ključna rečenica koju izgovara ta gospođa? To ste vi. Pa, prvo, u predstavi ima više ključnih rečenica, pošto predstava ima puno dešavanja i dosta slojeva. Ali, recimo, u odnosu na ovo, ključna rečenica je moj muž je zahtevan, stalno mi nešto zamera, ali ja mislim da je to kriza srednjih godina, jer kad sebe pogledam, šta meni fali. Bravo. To je živa istina. Dobro. E sada, da ne bude da mi ovde pričamo samo na pamet, ja volim da u ovu emisiju dovedem i žene koje komuniciraju sa nama preko ovih androida. Dakle, preko Facebooka, Twittera i tako dalje. I postoje žene koje su imale ovakve slične probleme i nama se javljale sa pitanjima gde da pronađe gospodina pravog, ne mogu da upoznaju nekog normalnog gospodina, da s njim dalje žive, da prožive život ili ne znam, da se baš zabavljaju ako ništa drugo. I mi smo odlučili da te žene pozovemo ovde u emisiju da možda pitaju vas, jer možda vama više veruju nego što veruju nekim svojim komšinicama i drugaricama. Evo, našla se crku koja će našla. Sad ćete vi da im kažete. Gospodja Miro, o čemu je reč? Pa, duže vremena sam sama sa dvoje dece odrasli koji dosta vremena provodim sa njima i misleći kad odu, gde odu, s kim se druže i to sve je deo života koje moram ja sama da pratim i da... Da se bavite njima. Da se bavim njima. To ono što smo mi pričale danas ovde. A pored toga imam i kuću koju brinem o... Domaćinstvo, da. Domaćinstvu, pijaci, prodavnici i kad onda naći vremena za sebe, gde naći nekoga da će da mi pravi društvo i da mi pomogne u svemu tome. Jeste umorni od svega toga?
Pa, kao i većina prosječnih žena koje tako žive. Da, jesam. Da. I koliko dugo ste sami? Pa duže vreme. A to znači godine, meseci? 15 ili... godina. O, 15 godina ste sami? Da. Niste imali jednostavno vremena da se bavite sobom? Ne. Vrlo malo. Vrlo malo. A želeli biste normalno, niko ne želi da živi sam? Da. E, to je ta priča. Većina žena koje gledaju ovu emisiju. I šta biste rekli? Samohrani roditelji, jel? Da. Mislim da je negde jako bitno da ja sad nisam... Da nije žrtva, to misliš? Pa, da, upravo to. Mi žene strašno se posvetimo i ufuramo se u tu ulogu majke i strašno se pretočimo u tu svoju decu, ne razmišljajući o tome da deca kad tad napune 18, 20, 25 godina odu od kuće, mi ostanemo same, ucveljene, bez igde ikoga. Ovaj, u tom smislu mislim da žene u startu mnogo greše. I u brakovima mnogo greše. Vrlo često ovaj, se toliko okrenu deci, posveti se njima da potpuno zaboravaju na svog bračnog druga, pa nema bračnog druga. Pa sve jedno i da ne i postoje, ja znam slučajeve žena koje imaju bračne drugove, isto su same, ovaj kad su im deca otišla, poudavala se, poženila se, sede pored čoveka koga više ni ne poznaju jer su tih 15-20 godina dok su odgajale decu, nisu ništa drugo videle osim svoje dece, a muž, šporeta. A njega zapostavila. Tako je, da. To se vrlo često. Jel imate neki komentar? A kolika su deca, prosto? Velika. Srednjoškolci su. Pa izvinite, oni su već odrasli, ne morate toliko da se upretu. Ali ona pita gde da pronađe gospodina pravog? Pa u prodavnici. Na pijaci. Negde da idete. Na pijaci. Ne možete sad... Ne, znate šta je problem? Taj sad ne može da dan i dan. Ma jeli se, znate šta je problem? Treba da se vrati žena u igru posle toliko godina. Ona je lepa žena, pa, ne znam za šta ćemo problem. Nije to neki problem vratiti. Lepo ste vi... Aha, evo kaj. Znači, odete u prodavnicu da se prodaju gospodini pravi, odaberete neko koji vama najviše odgovara i rešili ste problem. Misliš da to postoji u ovoj Srbiji? Pa da... I gde se zato odete? Pa ima i, ovaj, da, ima i drveće da rastu, pa se uberu. Ma mi... Idi na predstavu, jel dolazi tamo muškarci, jel bilo mladića? Bilo, dobro. Moram da vam kažem da imam još jednu gospođu sa nama. Jer večita dilema žena je koje imaju decu, kao što recimo možda ova gospođa bila, je da li da kažu tom izvesnom čoveku koga treba da imaju decu. I u kom trenutku to da mu kažu? Kako će to shvatiti taj gospodin pravi kao? Da, da, da. Hoćete da čujete prvo pitanje? Da, naravno. Da. Dobar dan i dobrodošli. Vi ste danas sa nama. E, možemo da čujemo o čemu je reč. Ja sam Dragana, 54 godine i već 9 godina sam slobodna, razvedena. Od tada nisam bila nikakve vezi. Niste želeli ili se nije desilo? Pa nije se desilo. Uglavnom se nije desilo. U okruženju u kome živim, smatra se da žena posle 50 godina da je već stara i da je jako teško da ostvari novu vezu. Moje pitanje je vama, gde otići sa mojim godinama i gde naći pravog muškarca za sebe? Mlađe žene mi kažu, izađite u grad, ali to više ne funkcioniše tako. Pa ne, u kafić, sigurno. Dakle, Mira je malo prerekla pijaca i supermarketa, ali to smo prevazišli. Da. Gde da nađemo? Otići gde hoćete. Šta, prvo, vi govorite o vašim godinama. Mama, jasno kako ste vi 2-3 godine mlađi od Madone. Da, znači, ako morate ugao gledanja, 50... Mlađa, vi imate 54, znači mlađi ste od Madone. Izgledate divno. To ne znači da treba da idete po diskotekama, ali morate promeniti stav. Vi niste stari, danas je 54, kao nekada 36. Jao, čekajte, imam ideju. Imam genijalnu ideju, konstruktivnu. Ajde. Momci, stari, elegantni, gospodo. Pogledajte ove dve dame koje sede ovde, molim vas, snimite ove dve gospođe u publici. Njih dve će doći na predstavu koja se zove Slačenje u 8 uveče. Molim vas, interesenti, pojavite se i iza toga se upoznajte sa damama ako želite da ostavite za vraća. Ona je genijalna, zadovoljna. Gde ste pokušavali da ga nađete? To je moje pitanje. Znači, grad, ništa ne možete šetati gradom, to ne može. Kafići? Pa nisam ga bukvalno tražila, očekivala sam situacije da se dogodi. Ja ne dogodim. Kao što sam prirodno da treba da se dogodi. A nije se dogodilo. Je li mnogo usamljenih žena koje vas okružuju sa istim problemom? Pa mislim da jeste. Nažalost jeste. Da, gospođa Klimaglavom, za vas znamo. Znate nekog usamljenog muškarca koji ima isti problem?
Pa ja takvog tražim u sebi. Ne, mislim, da li poznajete nekog prijatelja koji je... Pa prijatelja. Pa poznajem. Ali to nije to. I to se nije dogodilo. Da, i to nije to što kaže Sanja. Ali možda ima tu, ja se izvinjam što upadam ovako, možda ima tu određenih, kako da kažem, predrasuda i frustracija i već ta, kako smo rekli, osuda okoline, sad žena u zrelim godinama. Šta će njoj sam vidije? Pa ima porodicu, ima decu, pa ona mora biti ozbiljna. Imate i taj problem. Pa čak i ti, ja sam sigurna da ove dve prelepe žene imaju udvarače. Međutim, kod njih možda zaziru od toga da uđu prosto u upoznavanje. Da se vratite u igru. I možda kažu određeno, pa šta će to meni? Pa šta znam, nije to pravo. Kao da poznajete moj problem. Tačno sam u takvom problemu. U toj dilemi. Imam u sebi osjećaj. Vidovita sam. Znači, opustite se. Eto, zapalite cigare i uživajte. Umbrelo. Prepustite se, znači ići u susret iskušenja. Jer dok se iskušenje ne prihvati, ponuda za izlazak, za susret, uz kafu. Koliko ste rekli da imate godina? 50? Ma to nije ni... 54 godine. Pa to su mlade žene. To sam htela da kažem. Vidite, Rimmel, moram samo da kažem, da podsjetim danas publiku da je jedna svečarska emisija, da ova torta čeka, da Rimmel danas proslavlja 180 godina. Jedan veliki jubilej. Rimmel mogu da kažem. Tako je, da. Koliko je mater čovjek. Ili gospodin, da. Moram samo da se vratim na ove dame koje su bile divne. Čiji vam se stav najviše dopao ovde? Samo mi kažete. Pa, sve dame su me oduševile danas svojim stavovima i izjavama. A pošto mladu Žutićku prvi put vidim uživo... Je lepa. I mnoge druge, ne samo što je lepa, zna si da koga je lepa, ima na koga da nasledi lepotu. I na tatu i na mamu. Ali me nekako... kao mlada osoba jako oduševila sa svojim stavima. Imaš li nekog gospodina komšiju, bre? Pa jesam, bre. A rekla si da raste na grani. Čoveče, ne to, nego zakazala sam. Pa čekaj, pa ovu emisiju valjda gledaju neki ljudi. Gospoda, normalno. Pa to ti kažem, znači, evo, sve se zna. Pragmatično, to. Dobro. Istina, sad moram da vam kažem nešto. Sva ova mesta koje ste vi pominjale, mi smo napravile jedno istraživanje, bile na našoj Facebook stranici, i stavile ženama šta one misle da je možda se upoznao gospodin pravi u Srbiji. I one su nam rekle, mi to posetile. Evo kako izgledaju kadrovi, sad ćete vi to da pogledate i da mi nam kažete kako vam se čini. Prvo smo bili u biblioteci univerzitetskoj. Evo kako izgleda. E, to je najbolje mesto za mlade ljude, 100%. Univerzitetska biblioteka. Bilo koja biblioteka u kojoj ima čitaonicu. Jeste. Savršeno mesto. Znači, dobar izbor. Evo tu mladići kako izgledaju. Normalno, pa ga kao pipneš, pa kao, ej, jel imaš ovu? Mislim, naći ćeš se u nekog pametnog ko nešto uči, Sanja, ima neku ambiciju. I voditi na kafu. Jeste, ali ovo je super mesto, ona, ova univerzitetska biblioteka. I da sam znala, eto, a žene pričaju kako nije to ništa. Kad nisu ušle. Kao kafa je bez veze. Čekaj, šta, gde ćeš da odeš posle biblioteke nego na kafu? Jasno. Znači, zanimljivi momci, ako je posvećen knjizi, sigurno će biti i vama, tako kažu. E, sledeće mesto gde smo otišli, pogledajte. Mi smo bili, evo gde smo bili. Dakle, to su bicikli. Omiljena razona da čim grane sunce spada vožnja bicikala. Ovo je mesto gde se iznajmljuju bicikle na Adi. Evo šta je biciklista. Pogledaj kako su frajer. A da, šta? Super. To niste razmišljali. Ti ne sudariš se s nekim, onda ga skrljaš i onda imaš... Pa jeste, šta pa napravi situaciju. Pa da, pa da. Da. Ja znam dvoje ljudi koji su se upoznali tako što su se sudarili i imaju sad dvoje deca. Majke mi, bez veze. Automobilima su se sudarili. Jasno, jasno. E sad, ja sam negdje na početku vama rekla. I ja, kuku. Znači, ovo neki muškarac, ako ga ima da dođe da skloni ovo osu, znači će da ga ne ujede stvarno. Evo, muškarac je skočio. Eto. Jesi ubila, Goco? Pa nisam je ubila, sad ću da skloni. E, sad moraš da je skloni. Biće mi ljuta pa će me napasti. Neće da ti bude ljuta. Evo, sad ću ja da je ubila. E, idi je sredi, Goco. Ode. Evo ga moj muškarac. Pogledajte šta je muškarac sredi osu u studiju. Bravo. Bravo, Goco, hvala. To je to. Mogu ja. E, Goco, ovako, ja sam negde na početku vas zamolila da ako vi ne znate odgovor gde pronaći gospodina pravog, možda imate nekog momka ili muškarca, mladića, komšiju, da ga pozovemo.
Goca se javila, ona ima mladića. Ja imam sigurno mladić pravo, da. Koji može da nas posavetuje? Pa može, ja mislim da može. On je dovoljno... Ko je mladić? Samo nam reci dok ga zovemo polako, a ja ću dok ga dobijemo da vam nešto podelim. Pa jedan fin mlad momak koji voli žene pre svega i poštuje ih iznad svega. Tvoj dečko. Jeste, hoćeš da zoveš partnera? Pa, ajde, što da ne. Stvarno, je Raša beše? Jeste. I Raša zna tajnu. Pa ne znam da li zna tajnu, za mene je znao tajnu. Sad, da li bi znao za Kaću, nisam sigurna. Kaja ima dečka, imaš Kaju dečka? Da. Da li bi znao za... Znajte gospodje. Pa verovatno zna, on voli starije žene, tako da ćemo one biti... Ajde, pravite. Evo ovako. Samo da proverim da li je Raša na vezi. Ako je Raša na vezi, odmah da ga čujem, ako ne, da dam još neki poklončić. Jel jeste? Goco, ti proveri, moj glas ne prepozna. Hello, baby. Ćao. Ćao. Postavim Rašo, zdravo, Sanja Marinkovića, ti si direktno sad u emisiji. Mi smo se dogovarali da pozovemo jednog mladića koji može da nam otkrije tajnu gde pronađe gospodina pravog. I Goca je rekla da ona ima baš takvog. E sad ovde imam gospođe u studiju koje su u izvesnim godinama, zrelim. One koje ti najviše voliš, preko 50. To sigurno. To je moj broj, 50+. A to je tvoj broj, izvini. E sad, evo, jasno ti je pitanje. Goco, ćeš ti da mu postojiš, ja sam već rekla. Pitanje, u stvari mi ceo dan ovde blebećemo o tome gde možemo da upoznamo pravog frajera. I sad ja ne znam šta da im kažem. Gde da idu? Ja sam tebe upoznala na probi. A gde da, šta ti misliš gde mogu gospođe? Nije bitno od koliko godina, da li je 50+ ili 20-. Gde mogu da upoznaju dobrog i pravog muškarca? Imaš neku ideju? Pa sad nemam ja ideju gde mogu da upoznaju, niti ne znam da li postoji neko mesto gde se upoznaju dobri frajeri. U suštini, jedan veliki mislilac je rekao ko traži nađe, ko pita dobije. Znači ti kažeš da mi moramo da budemo mudre i da pitamo i da tražimo i naići će. Pa ne, najbitnije je da u vašoj glavi zamislite kako bi taj muškarac koji bi vam odgovarao trebao da izgleda psihički i fizički. Da ga poželimo? Trebalo bi da bude to osoba koja je slična vama. Ako ne, i ista kao i vi. Izvini, gde si našla oko pametnog mladića? Na probi. I to je jednostavno recept. Ja mislim da je to jedino kako može i da funkcioniše. Bravo, Rašo! Ako su osobe različite, to ne može da funkcioniše. Pa da sam ja znala da je Goca našla ovako pametnog, ja bi ti se već umešala. Doviđenja, hvala ti puno, doviđenja. Hvala, Rašo, ti si divan. Ćao, ljubim. Gde se ber lovi, što kaže Kaja? Dobro, e. Goco, ovo što je Raša najavio je idealno za ono što sada sledi. Gospođe mogu da se opuste slobodno gošće da popiju kaficu. Sad ću ja da mašim. Ti ustani. Da, ti ustani. Sad ću kažem publici o čemu je reč. Mi smo danas odlučili da ako ne možete da nađete gospodina pravog, onda možete da ga kreirate. I mi igramo igru koja se zove Napravi gospodina pravog ili Vaš gospodin pravi. E sad ovako, moram da vam kažem da ovde na ovom krugu smo mi izabrali 6 mladića. Ne znam da li je to po svačijem ukusu, ali su se moje novinarke potrudile da bude. Imamo ovako, Andriju Miloševića, imamo Bojana iz Lexington benda, imamo Acu Pejovića, imamo Vanju Udovičića, imamo Ivana Bosiličića, imamo našeg voditelja Dragu Jovanovića. E sad, da sam znala da ovaj Šapić bio onako muževan, ubacila bi njega negde. E, dobro. Pravimo gospodina pravog. Šta radimo? Imamo ovde jednog Mišićevog zgodnog novog panovu. Pogledaj kakav je ovaj sa moje desne strane. Uglavnom tako ne izgledaju u praksi, da vam samo ugažem. A nema veze, sad mi smo ga tako malo... Ovo smo uzeli telo od Vlade Stanojevića, moram da vam kažem. Dobro, i sad ćeš ti da gađaš, da biraš šta od koga bih htela da uzmiš i da probamo sklopimo idealno. Pa kako ja sad to, dobro, aj kao da... Ajmo prvo kosa, prvo kosa. Ja ću da zavrtim krug, a ti probaj da gađaš, samo ću ja se sklopim da ne pogodiš u mene. Može? Može, aj kreni. Kuku, ajde, ajde, čekaj. Hoće li ovo da se... Bravo! Vidiš šta radi? Kosa od Ace Pejovića, samo da ti kažem. Da, pa dobro sad, ajde. Čekaj, idem ja da mu stavim ovu kosu. Evo, ako. Želim da sam dobro, ne znam da će mu biti velika glava ili mala, posliju da mu pomeram. Sad bi trebalo oči nečije da zabodem, a? Je li to sledeće? Pa da, čelo i oči. Dobro. Devojke, čije da biram, a? Ne znam, te gledaj da ga ubodeš. Da ne gađaš nasa. Pa čekaj, ajde, da nemoj da možeš. Može. Uh, ubola sam nos. Nema veze, daj njegov nos. Bosićićem nos. Ne, nije. Vanja Udovičić nos. Da, uzmi njegov nos. Kako si ga pogodila direktno u nos? Direkt. Pa ima tako mali prčin, to je to. Pa ne, majke. Evo, prilike ovako, pa ćemo poslije da ga sredimo. Ajde, ajde, vrti, evo ja ću dok ti to. Pošto da se piški kaj. Ajde, ajde, ajde.
Čekaj, neće Kosovo. Evo usta, ajde, njegova može, nije loše. Misliš? Može, može, nije loše, to je sasvim u redu. Čija su ovo usta? To su Bojanova, da. Dobro. Ali čije sad oči da gađaju? Kako da... Pa ne. Evo ga, a za malo mi je falilo, čekaj. To ti kažem. Pa neće se zaboditi, tupe su vam ove. Ne, evo ti ova moja što već će se dva bila zabava. Sam, evo ovako, ovde sam dva puta pokrenula. Hoćeš u Dragove oči? Eto to, ajde. A, od Draga Jovanovića oči. Vidim. Ništa nam se iskrivi ovaj delomuška. Gotovo, ajde mi ti sad pomozi, molim te da ga kreiramo. Ajde. Pošto ti možda ga lepo izlepiš. Joj, crna ženo. Znači, kosu smo uzeli od Ace Peovića. Dobro. Oči si uzela od Draga Jovanovića. Dobro. Nos od Vanja Udovičića. Okej. Aha, Drago ima širu glavu od Peovića. Pa nije, nego ste ga tako slikali, čoveče, ali dobro, nema veze. Ajde, ovo je... Nos Udovičićev. Dobro. Probaj da ga nekako natempiraš. Ovo je pravi muškarac. Ovo je kakav je. I ovo je... Usta od Bojana iz Lexi. Pa nije tako loše ni isto. Malo se iskrivio. Malo se iskrivio. Pa ne, pa nije loše. Pazi, ima zelene oči, smeđu kosu, tako fina usta i prčasno. Eto ti ga tvoj gospodin pravi. Jobre, pa što baš i za mene? Dobro. Ovo i pravi, mislim. Dakle, ovo je zaista bila jedna svečarska emisija u svakom smislu. Verujem da je Balkan Cakes torta ukusna. Dakle, još jednom Rimalu sreća rođendan i puno uspeha da traje najmanje još 180 godina. E, ovako, gospođe, Kajo, svlačenje premijera bila velika 3. aprila. Predstava Jelica Sretenović i ti. Ajde, molim te sada, već smo pričali o tome da žene treba da dođe. Zašto da dođu muškarci da pogledaju ovu predstavu? Pa može, evo mogu da kažem u dve reči. Prvo, treba da dođe muškarci i žene svih godina. Ovo je jedna od retkih predstava koju mogu da gledaju od gimnazijalaca do pupsa. Znači, radi se o jednoj komediji, duhovitoj, smešnoj, koja je pritom i ozbiljna društvena satira. Znači, svako će da se prepozna u tome i tih sati 20 koliko traje, neće niko osetiti da je izgubio vreme, nego će biti zahvalan što je došao. I korisno i prelepo na vrhunski umetnički način uz dve sjajne glumice proveo jedno veče. Jasno, jedan aplauz, stvarno hvala. Osim predstave Pozovi M Radio Žička, koju smo svojevremeno isto reklamirali, imate nešto da pozovete publiku sad, evo, proleće, lepo vreme, kako da provedu večer? Ja mislim da će biti gostovanje, uvek gostujemo sa predstavom, uvek nam je baš izuzetno posećeno i puno. To već publika zna, to se najavi uvek i reklamira. Kako je unuka? Dobro, hvala na pitanju. Dobro. Goco? Imam jednu super pesmu, tako da, eto, radim puno, hvala Bogu. Kajo, čuli smo dakle slačanje, sve znamo. Čekaj, pa imam i ja da najavim novi spot Kamikaza. Ajde, slobodno, nisam znala, izvini. Novi spot Kamikaza koji će, ja se nadam, biti završen i bit će na YouTube-u. I zove se Svetski trend. Zapamtili, svetski trener. Reci mi kad bude, ja ću ti opet najaviti. Znači, Benka mi kaze. Jasno. Jelice, osim slačenja, imamo još nešto? Da, pored slačenja, tu je pozorište Slavija, dve predstave, Pravac Evropa i Vlast Nušićeva. I pozivam sve. Normalno, normalno. E, puno vam hvala. Mislim da je tema bila inspirativna i da ste uživale. Verujem da je uživala i publika. Ima torta genijalna. I torta je fenomenalna, znam. Stvarno, i koliko ima, slobodno postoji. I moram samo da kažem da je ovo bila rođendanska emisija, tim povodom je naravno i torta, 180 godina Rimela, srećan rođendan još jednom. Revlon Professional, profesionalna kozmetika za negu kose već 12 godina na tržištu. I ja za kraj da vam samo poručim, budite strpljive i verujte da baš jednog takvog muškarca bez mana zaslužujete i on će se sigurno pojaviti. Vidimo se naredne subote u isto vreme. Prijatno večer. Dragi moji zemljaci, gde god da sam u svetu, želim da vidim šta ima novo u našim krajima. Zato ja imam NET TV Plus. Preko 200 TV kanala iz celog našeg regiona. I to ne samo na TV-u, nego i na kompjuteru, tabletu i smart telefonu. Ako nešto propustim, mogu da gledam sve i do 7 dana unazad. Sve to vrlo povoljno i dostupno bilo gde u svetu. Prvi mesec besplatno. Pozovite nas bilo gde u svetu. Za nove korisnike NET TV-a pripremila sam specijalnu seriju mojih potpisanih best of kompilacija. Požurite!